Za sve važne stvari u životu neophodan je bar jedan čovek. I čini mi se da ovaj kraj i Mojsinska Sveta Gora ima tog čoveka koji je pokretač odnosa koji se menja prema našim svetinjama. Šta spada u svetinje? To nisu samo verske stvari. To je stvar koja, to su sve one stvari koje pripadaju ljudima, narodu koji tu živi. I zbog toga je dragocenost te Mojsinske Svete Gore sve veća i veća, jer sve širi krug ljudi u stvari razume da to postoji, da ima neku svrhu koja je neophodna da se ovaj kraj, da živi svoj život plemenito, lepo i van spoljnih trzavica koje su danas toliko prisutne svuda oko nas, i političke, ekonomske, društvene. Dakle, Čapko je taj čovek, ja sam njega sreo u životu samo jednom, danas je drugi put. Došao sam danas da vidim ovo mesto, da vidim mesto na kome ćemo, nadam se, jula da održimo koncert za flautu i kontrabas, gde ćemo svirati od Mokranjca do Baha, gde ćemo pronaći tu sintezu koju svakako klasična muzika nudi, sintezu duhovnosti, sa spajanjem sa ovim mestom ovde koje polako, zahvaljujući ljudima koji posvećuju svoj život, monahinjama, ali i ovom celom kraju, koji nam daju taj plemeniti poriv da želimo i mi da budemo deo vas, deo Mojsinske Svete Gore.